Komentare žirija na temu njihovog stila, hajde sada da poslušamo i njihove prijatelje. Milica je jako lepa, dobra, zgodna, ali jako stidljiva. Meni se ona sviđa kako se oblači, naročito kada obuče neku košulju i to je neki njen fazon kako sam je ja i upoznao. Ne dopada mi se jedno možda ako obuče širu košulju jer to je malo ako čini krupnije. Volim kad se ponekad obuče provokativno jer trebamo i da iskaže tu lepotu što ima i meni to prija. Ona u šopingu ume da bude jako zahtevna, tako da se provedem onako, baš se umorim sa njom. A šopingholičarka je jer voli da kupuje, prosto ne poznajem osobu koja više voli šoping od nje. Ona treba da pobedi zato što ona voli šoping, voli kupovinu, voli da ima nove stvari u ormaru. Jednostavno, takva je. Milice, želimo ti da pobediš uz tebe. Jesi ti zadovoljna njihovim komentarima? Zadovoljna sam, super su bili, rekli su sve što jeste, iskreni i hvala im. Jel imaš sad neki malo osjećaj da imaš malo sad više samopouzdanja, da želiš da se boriš konkretno, direktno protiv Jasmine, u smislu stava i kako ćeš odbraniti sad određene kombinacije, odnosno komade odeće koji tek slede da se bace u kancu? Znam da iznesem to što obučem, što je jako bitno i probat ću da zadržim skoro sve stvari. Probat ću da zadržim. Dobro, vidjet ćemo kako ćeš se snaći. Neška posla odmah da ti kažem. Dobro, ali bitno je da ti imaš samopouzdanja, da se boriš i da istraš do kraja, naravno. Dobri su ti prijatelji, super su da te bodrili i pretpostavljam da te od kuće i dalje bodre. A sad prelazimo na tvoje prijatelje i rodbine. Može? Ja da čekam da čujem šta su rekli. Ajde. Pa ja sam ima veoma izrađen stil oblačenja, oblači se po poslednjoj modi, što se meni veoma dopada. Pa njen stil je casual, moram da priznam da je kroz sve ove godine koliko se družimo jako često menjala stilove. Ima nešto što mi se kod nje ne sviđa, ali ne bih smela da kažem da se ona ne bi naljutila. U stanju smo da šopingujemo po nekoliko sati i uvek se lepo provedemo. Kad god idemo u šoping, to je stvarno pravi doživljaj sa njom. Pa ona je spremna da potroši veliku sumu novca, tačno zna šta želi, ima izgrađen stav o tome šta će da kupi i to je to. Retko kada omene u tome. Ja sam treba da pobedi zbog toga što je stvarno jedinstvena, unikatna, ima svoj stil, jednostavno izgrađen taj stil. Da, koja god druga devojka da se takmiči sa Jasminom, mislim da neće imati velike šanse pored nje. I evo, kanta je prazna kao što vidite, uvek je na početku prazna, prirodno, ali posle će da bude puna. Ali zebra nije unutra, sigurno. Nije. Evo, slika i prilika, kesa neka na dnu, a to je da se potpali. Šalim se. Dobro, ja grozno sam ponekad. Izvoli, Milice, tvoj ormar je prvi, ja ću stati ovde, ti stani tu i možeš odmah da mi dodaš u tvoju kožnu jaknu sa krznom. Je to pravo krz? Jes. Evo, Danijel, odmah može tu ubiš. Možda ti. Pa, ne treba ti to u životu. Ja da ti kažem. Baci tu jako, šalim se. Šalim se, pa mislim, ja volim da nosim pravo krzno. Da, evo. E pa onda kad se Drži moj, moram da škam. A kaj što, odmah uzime kod sebe. Krzno bolje ovako uz neki styling da nosiš, a tu jaknu nagradiš sa tim krznom. Onda ispadne suviše konvencionalno kao za neke sredovečne žene koje nemaju hrabrosti da ponesu nešto što je više u trendu. Tako bez krzna ta jakna može da prođe i kao sportsko elegantna, pa čak i kao onako neka malo cool varijanta. Samo u slučaju da to malo razdvojiš. Inače, prosto mislim da ti je ta jakna težak komad sa tim krznom. Eto, samo to. Ali ako obećaš da ćeš malo to da se Meni krzno, tebi jakna. Meni se, na primjer, ta jakna mnogo svidjela kad je bila malo
super ovde na praznik kad smo mi gledali, ja sam potpuno drugačiji doživio jakne imao. Izgledala je potpuno drugačije, izgledala je bravo, kroz ovako nekako izgledalo pompezno i super, a nisam u stvari provalio da je to neka lisica nakačena na neku malu tanku crnu jaknicu. Ne, to je vrlo zgodno, ta lisica može da šeta na neki kaput, znaš, i da bolje bude upotrebljena na nekom kaputu, recimo, ali nikako uz tu kožnu jaknu. Jeste, sve ovako jeste, samo da ostane, samo jakna da ostane. Ajde, vrati je. Na ovu skupoću, ja apelujem. Pa jeste, Vrati je, ostala je kožna jakna i lisica preko. Moja zavet je poljuljana. Košulja, mi volimo košulje, pogotovo karirane. Okej, to je taj neki prepoznatljiv fazon kao koji se nosi i koji je samo važno da nosi opet u njenom slučaju mnogo jednostavnije, mnogo opuštenije, nadam se ne u susretu sa tim prslučićem i to kao, jer na primjer na te čizme, na taman džins, ona može dobro da izgleda na neki prsluk krzneni od veštačkog krzna, može da bude kao... A još bolje na ravne čizme tipa aksica ili ovih kanadžanki koje su malo rašnirane, onako nisu do kraja zaprtle. To Snežana sad, kao ja sam rekao, na štiklu, ona će ravno, ali... Pa tek da bude drugačije. Tek da bude drugačije. A šta to zvuči da ostaje? Ostaje. Dobro si ti krenula, uplašila si se u startu. Milostni gospod. Zaplašila si se na kožnom jaknom, ali dobro, pretpostavljam da će ovo sad da idu. Kažem ti, sad će viš, 100%. Ja mislim da nema potrebe trošiti reči. Meni je super, ja volim boje i tako da ja gledam da to ostane. A mi smo očekivali da Daniel bude strogi čika večeras. Tako ste dogovorili. Meni je to stvarno super, ja ne bih bacio to, iako kroj nešto nije spektakularan, ali opet nije... Ali mi ovde samo spektakularno za Pa da, ali mislim da... Lepo je, jel da? Pa ne, treba imati jedno tako. Narančasta je sada više nego u trendu, sigurno sam da tebi dobro stoji kad malo razvučeš taj V. Imaš lep dekolte, iako si istakla da ne voliš da ga pokazuješ, ali samo da ti javim da devojke idu i plaćaju silne pare da im se napravi takav dekolte kako bi te što više eksponirale, ali dobro, treba zaista biti umeren. Najvažnije je kako ti izgledaš zakopčano. Tako da, ako je to super, ne znam, jeste u trendu, ali... Da ga bacimo protiv uroka čisto, a? Slaže se sa kantom. Ajde, kupit ćeš neku malo zagasitiju iz kupnju, važi? Šta? Ide u kantu. Kanta? I ti kažeš kanta? Dobro. Evo, prva A meni je Otišla je pravac kanta. Odlično. Pa bolje da smo ovo bacili u kancu. Bacili svakako da. Znači nema potrebe da... Bacamo? Ajde. Samo bez komentara dalje, molim te. Milice. Žao mi je to. Ajde, kupit ćemo ti mi bolji, ajde. Nosiš? Mi smo već nabavili mnogo stvari. Tekstu sorte, ali ovo je samo. Prelepo je. Bio je neki materijal da spoje, ne? Nije, pa da je bio možda bi ostala ovako u kantu. A da mi je isto malo krivo, ne? Ma ni najmanje, to je baš je druga, ne mogu da ga gledam više uopšte, ajde. Da je nosiš u trenerku još bi i progledala. Dobro, idemo još ovu stvar da iskomentarišimo i onda idemo na deo kante ili ostaje. Mislim da tu već komentar nije apsolutno potreba nikada. Ti stani na ovu drugu. Ali ako vam kažem da sam ja to kreirala... Još više da te zapanjimo i da te pitam, ali bi voljela da si normalna. Ali nije mi se svidjelo kako ispao materijal. Ali haljina je mnogo lepo. Da, izuzetno je lepa. Da, vidiš što vam problem u stvari do materijala.